I sada nemamo bilo kakvih pojedinosti niti bližih informacija, s obzirom na to da tužilja koja vodi slučaj danas nije bila na svom radnom mestu, odnosno, kako su mi to u tužilaštvu rekli, bila je bolesna. Međutim, njen saradnik mi je rekao da se konkretno Andrej stavlja na teret da je učinio krivično delo sprečavanja službenog lica u vršenju dužnosti, a Mihajlo napad na službeno lice. S obzirom na to da mi, kao što smo i rekli, jedini cilj nam je da se ovde utvrdi istina i sve pojedinosti onako kako jesu bile i sve činjenice na pravno valjani način. U tom smislu ćemo i voditi ovu odbranu i u tom smislu ćemo sudu i tužilaštvu prezentirati dokaze. Naime, mi ovde imamo određene snimke na kojima se vidi na koji način su lica uhapšena i ovim snimcima se jasno vidi da se oni niti nisu se odupirali, dakle, hapšenju, niti su na bilo koji način sprečavali lice u vršenju dužnosti, već sasvim suprotno, zatražili su da im se dostavi na srpskom jeziku kazna koja je napisana i što je, to je dovelo do revolta policajaca koji su nasrnuli na ovu dvojicu mladića i nakon toga su, da kažem, grubo prevedeni u policijsku stanicu i posle toga im je određena mera policijskog zadržavanja. Oni su saslušani sinoć i nakon toga nemamo nikakvih bližih informacija u vezi ovog slučaja. Očekujemo da nas tužilja pozove na saslušanje, da daju svoje iskazi pred tužilaštvom, ne samo pred policijom, tako da ćemo tek onda moći da imamo neke bliže informacije. Ono što bih napomenula jeste da ovim slučajem mora da se zabavi inspektorijat policije koji je nadležan da vodi račun o ovakvim slučajevima, a što se nas tiče, mi smo obavestili sve predstavnike međunarodnih organizacija na Kosovu, dakle obavešteni su UNMIK, EULEX, OSC, ambasade, kao i to da je pokrenut postupak ispred kancelarije ombudsmana koji su posebno bili zainteresovani za ovaj snimak, takođe, to je za ovaj slučaj, dostavljeni su im i snimci. Andrija ima malo, da kažem, blaže posledice, on je i dalje na bolničkom lečenju, ja sam malo čas bila u posetu. Ono što znam u vezi Mihajla, što sam čula od njihovih roditelja, jeste da je Andrija jako loše, zaista ne znam koje tačno povrede ima, mislim da su u pitanju lakše telesne povrede, ali zaista ne bih da o tome pričam, jer to je ono što treba da utvrde lekari i sudski veštak.